Na ulicama su danas prosvetni radnici i poljoprivrednici. Razlog za protest je isti. Vlada Srbije ne poštuje ono što je dogovorila, obećala i potpisala. Naši reporteri na licu su mesta, uživo ćemo pratiti protest prosvetara u Beogradu. Protestovalo se sinoć na Starom Savskom mostu, gde aktivisti ostaju da dežuraju u improvizovanom kampu inicijative Most ostaje. O sudbini mosta i drugih simbola Beograda razgovarat ćemo s arhitektom Slobodanom Aldinijem. Na mestu smo najvažnijih događaja, zato ostanite sa nama u naredna dva sata. Ja sam Ana Kapli, počinjem N1 Studio Live. Reprezentativni prosvetni sindikati danas protestuju u Beogradu, a u školama širom Srbije nema nastave. Prosvetni radnici okupljaju se ispred Skupštine Srbije, gde će se obratiti sa svojim zahtevima, a nakon toga trebalo bi da krene i protestna šetnja ka vladi Srbije. Četiri reprezentativna sindikata najavili su da će od ponedeljka krenuti u zakonsko skraćenje časova na 30 minuta. Njima su se pridružili radnici u predškolskom obrazovanju koji će od ponedeljka početi štrajk uz minimum procesa rada, o čemu će roditelji biti obavešteni iz obdaništa o tome kako će od tada izgledati rad i boravak dece u njima. Ovo je inače treći protest zaposlenih u školama od početka školske godine sa zahtevom da se ispuni protokol potpisan sa vladom prošle godine kojim je trebalo da bude izjednačena plata početnika u prosveti sa prosečnom platom. Na protest u Beograd stigli su i prosvetari iz Niša, uprkos pokušajima da im se taj put oteža. Više o tome preneće nam iz Niša reporter N1 Milan Stojanović. Milane, deo niških nastavnika upravo u tom gradu daje podršku kolegama koji su otišli u Beograd. Šta oni kažu? Da, nadaju podršku, kažu spontani skup. Počeo pre 15 minuta na centralnom Niškom trgu Kralja Milana. Vidjet ćete evo sada u ovim trenucima kako to izgleda. Više stotina, rekao bih ja, sa ove pozicije radnika zaposlenih u obrazovanju u Nišu i okolini se okupilo ovde u znak podrške kolegama koji traže svoje prava u Beogradu na centralnom skupu. Danas smo ispratili oko pola osam jutro zapravo dva autobusa Unije sindikata prosvetnih radnika, takođe iz nezavisnog sindikata jedan autobus je otišao, ali svi oni su imali probleme prethodnih dana da zapravo nabave prevoz organizovani, zato što su prevoznici sa kojima su razgovarali i dogovarali i platili ili pripremali se da plate odlazak i prevoz, otkazivali u poslednjem trenutku uz tvrdnje da su ih obilazili pripadnici MUP-a ili Bezbednosno informativne agencije i da su im praktično pretili, odnosno upozoravali da ne voze prosvetare za Beograd jer će u suprotnom imati probleme. To je ono što se događalo jutro. S ovim trenucima saznajemo da su pre nekih 40 minuta prošli naplatnu stanicu na ulazu u Beograda, s ovim trenucima već stigli na odredište. Problem su, kako nezvanično saznajemo, imali prosvetari iz Kruševca i drugih gradova. Da li su oni stigli? Probat ćemo da saznamo u narednim minutima. Ja sam ovde u gužvi pronašao Vladimira Zlatanovića. Vi ste iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Dobrodošli u naš program. Da li su stigli ljudi iz Kruševca, kolege u Beograd i ostali? Da li je bilo problema na tom putovanju, zaustavljanje ili bilo kakvih ometanja? Dobar dan, Milane, vama i vašim gledalcima. Drago mi je da ste ovde i da svedočite ovom spontanom okupljenju nezadovoljnih Nišlija. Što se tiče mojih prijatelja i kolega iz Kruševca, njima nije dozvoljen polazak u trenutku kada su kretali za Beograd. Zabranjen mi je prevoz, sve je bilo ugovoreno, ljudi su bili u busevima, oni su alternativnom varijantom automobilima, ali samo nekolicina uspela da dođe do Beograda, ne svi. I želim da pozdravim gledalce N1 od strane stotina i stotina prosvetnih radnika iz Niša, kojima je zabranjeno takođe da budu danas u Beogradu. Da li su ovi ljudi ovde okupljeni zbog toga što nisu uspeli da zapravo se prevezu?
ili su ovde svakako bi bili ili kako već, pošto kažete da je skup zapravo neformalan? Dakle, ovo je ad hoc događaj koji je uslovio ono što se dešavalo u poslednjih 48 sati u Nišu, da mi budemo tretirani malte ne kao državni neprijatelji. Mi koji smo stub ovog društva, koji činimo i trudimo se svojski da obrazujemo naredne generacije, smo proglašavani za neke vrste neprijatelja državnih, da pripadnici i naši roditelji koji rade u policiji i bezbedosnim službama daju prijateljske savete prevoznicima da ne prevoze nas za Beograd. Tako da ovo je revolt naših koleginica i kolega na to takvo stanje. Ovo je pokazivanje minimalnog integriteta na to što je država opet ponudila nešto što je sramno. Koliko podršku imate od strane roditelja u Nišu? Ja smatram da je imamo. Nismo se direktno obraćali pojedinačno roditeljima. Narednih dana je po dinamici su roditeljski sastanci, neki preseci grad, uspeha i u osnovnom i srednjim školama, ali mislim da je i roditeljima apsolutno jasno da se borimo i za njih, i za njihovu decu, i za one koji će tek doći, jer za par decenija, Milane, u obrazovanju neće biti kadra apsolutno ili će biti totalno neadekvatan za obuku novih generacija. Ovde smo na trgu pre izvesnog vremena razgovarali ne samo o platama u prosveti i o tome da vi želite makar tu prosečnu zaradu za sve koji rade u sektoru obrazovanja, već i o bezbednosti. I kada vam spočitavaju da samo brinete o svojim zaradama, a da vam ostale stvari nisu bitne, pošto sam video i takve komentare, šta vi kažete? Naravno, komentara ima raznih, ima instruiranih, ima neobaveštenih, ne bi ulazio u te detalje. Prvi zahtev u protokolu koji je već napunio jednu godinu i taj protokol je mrtvo slovo na papiru. Podsjetit ću vaše gledaoce da je to ugovor između Vlade Republike Srbije i 4 reprezentativna sindikata. Prva stavka je bila usvajanje promena krivičnog zakonika koji bi onda nas učinio makar na taj način manje metama nego što trenutno jeste. Bismo stigli da kažemo sve, recite mi, jako veliki problem istakli su vaši saborci i juče i prekjuče u našem programu i o tome smo govorili jutros. Jako puno, možda čak 30%, vi ćete znati bolje, ljudi u prosveti radi na određeno. I godinama važi ta zabrana zapošljavanja. I direktori čak govore nezvanično da ih šalje Srpska napredna stranka u Nišu, čak i načelnik Nišavskog okruga, o tome smo takođe izveštavali, koji se meša u zapošljavanje, iako nije nadležan. Da li ovde ima tih ljudi? Nažalost, koji su praktično ucenjeni tim oročenim ugovorom? Nažalost, ja pozdravljam moje mlade kolege i koleginice koji su u statusu onih koji rade samo do 31. avgusta 2025. godine. To je manir kojim ti na neki način možeš da upravljaš postupcima takve osobe i takvog mladog perspektivnog radnika. Da, priča se po kuloarima, mi nemamo dokaz crno na belo, ali je apsolutno pripadnost partije neophodna da bi se ušlo... To je pričao predsednik vašeg sindikata u Nišu. Tako je, apsolutno. Postoje indicije da je to tako godinama unazad, ali da je sada eskaliralo. I evo, proverite danas. Ja vam tvrdim da će zvanični podaci od strane ministarstava i školskih uprava biti drastično drugačiji od ovih ovde stotina ljudi koji su izašli i nisu na svom radnom mestu. Bili smo jutros na radnim mestima, đaka nema, mi smo ovde. Dešava se sledeća stvar i to je neki perfidan pritisak koji je bio, da je dovoljno jednom ili dvoje takvih radnika koji su na određeno vreme došapnuti da danas mora da rade i ti ljudi su ostali u školama bez đaka, sa ponekim đakom i onda se cela škola proglašava da nije u totalnoj obustavi. I šta smo time dobili? Podjednaku vrstu samozavaravanja kao što je policija morala da obilazi da nam upozorava prevoznike. Vidjet ćemo šta će reći statistika i za sam kraj. Jutros je autobuse koji su krenuli iz parka Čair sa prosvetarima ka Beogradu zapravo krenuo za njima i jedan policijski automobil koji je sve vreme bio tu. Da li imate informaciju jesu li imali policijsku pratnju do Beograda, makar onako vidljivu?
Donekle da, s tim što zaista je to bilo profesionalno što se jutrašnje priče tiče, znači vi ste bili tu kao mediji i određeni drugi mediji, znači čim je to sve javno, to je sve maksimalno profesionalno, danas nemamo nikakvu zamerku na ponašanje niške policije, prošli su i naplatnu rampu moje koleginice i kolege koje su otišle na protest i tamo u ovim trenucima to započinje. Bilo bi nas mnogo više i ima nas mnogo više, dragi gledalci N1 televizije. Rekli ste da započinje, tako da ćemo sada prekinuti razgovor. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu kako bismo mogli da čujemo i to što započinje u Beogradu. Za sam kraj moram da dodam da su iz niške policije demantovali da su njihovi pripadnici obilazili prevoznike i da su ih upozoravali, uslovljavali ili bilo šta slično. Hvala Milane, videli smo protest, odnosno okupljanje prosvetnih radnika u Nišu. Sad idemo slikom ispred Skupštine Srbije gde su u toku obraćanja na protestu 4 reprezentativna sindikata. Odnosu države prema visokom obrazovanju govorit će nam profesor dr. Marina Milenković, predsednica odbora za visoko obrazovanje sindikata obrazovanja Srbije. Dragi kolege, poštovani roditelji, dragi nastavnici, poštovani građani, hvala vam što ste danas došli da podržite protest prosvetnih radnika. Dragi učenici, dragi budući studenti, danas govorim u ime mojih kolega, u ime nenastavnog i nastavnog osoblja na državnim fakultetima. U ime onih koji rade u starim zgradama sa lošim grejanjem. U ime onih koji postižu zavidne rezultate i nalaze se u 2% najcitiranijih naučnika na Stanford listi univerziteta koji je objavio 2023. godine. U ime onih čiji se glas ne čuje, a diskriminisani su. Zašto je visoko obrazovanje vredno manje? Zašto je osnovica za obračun plata u visokom obrazovanju već godinama 14% niža od kolega koji rade u osnovnim i srednjim školama? Želim da vam kažem da socijalni dijalog sa vladajućim predstavnicima resornih ministarstava po pitanju visokog obrazovanja nije postojao. Nikada na dnevnom redu nije bilo visoko obrazovanje. Iako 8 kategorija zaposlenih u univerzitetskom obrazovanju ima osnovnu platu manju od minimalca, laboranti, tehničko osoblje, studentska služba, svi su oni nama potrebni. Asistenti koji su ispod republičkog proseka. Drage kolege, nismo dobili 15.000 jedino visoko obrazovanje, ali nismo danas zbog toga nezadovoljni. Nezadovoljni smo jer se nas glas ne čuje, jer na svim sastancima sa Ministarstvom prosvete visoko obrazovanje nije na dnevnom redu. Danas jeste. Zašto jeste? Zato što smo godinama diskriminisani. Ja nisam pravnik, ali Zakon o radu i član 104 kaže da ne mogu oni koji imaju isti stepen obrazovanja dobijati manje zarade. A to se godinama dešava sa visokim obrazovanjem. Fakulteti iz sopstvenih prihoda doplaćaju do minimalca, a najveći problem je što nama odlaze mladi i sposobni ljudi, mladi asistenti, mladi docenti, nenastavno osoblje, pravnici, ekonomisti. I ja se pitam, ko će raditi u tim novim zgradama kojima se nadamo i radujemo? Mi nemamo najsavremenije laboratorije, ali postižemo zavidne rezultate. Ja dolazim sa farmaceutskog fakulteta gde je 7 profesorki u 2% najcitiranijih. One nisu nagrađene, niko nije nagrađen, mi smo kažnjeni. Zašto smo kažnjeni? Zato što radimo pošteno
i savesno posao nastavi, zato što obrazujemo i inspirišemo mlade da se bave naukom, da budu pošteni i odgovorni ljudi. Mi školujemo buduće nastavnike, mi školujemo buduće inženjere, mi školujemo buduće profesore. Godinu i po dana radimo na aneksu posebno kolektivnog ugovora za visoko obrazovanje. Sva ministarstva su se saglasila. Ministarstvo financija ne prihvata. Kaže da smo veliki izdatak. Nismo mi izdatak. Visoko obrazovanje je ulaganje u budućnost. Danas sam ovde da poručim da smo se našli, da se čuje glas visokog obrazovanja koji nikad nije zatvorio svoje vrata studentima. Nismo dizali školarine u teškim vremenima. Moje kolege su išle da u vreme COVID pandemije noću rade dijagnostiku u Batajnici samo radi zahvalnice ove države. I to je hvala visokom obrazovanju. Nismo mi naivni. Danas sam ovde jer osjećam obavezu, jer osjećam odgovornost prema svojim bivšim profesorima, prema vama koji ste došli, prema svim nastavnicima, učiteljima, univerzitetskim profesorima i nenastavnom osoblju koje grca u teškoj finansijskoj situaciji. Recite mi, šta da kažem kada me pita tehničarka sa katedre za biohemiju, profesorka, zašto je moja plata manja od minimalca? A savjesno i odgovorno radim svoj posao. Ja nemam odgovor na to pitanje. Na to pitanje imaju odgovor nadležni. Danas sam ovde jer dugujem zahvalnost svojim profesorima, jer sam odgovorna prema generacijama koje dolaze, generacijama novih studenata koji će voditi ovu državu i pomoći joj da bude još bolja, još uspešnija, još konkurentnija, jer mi imamo potencijala za to. Ljudi su najveća vrednost. Nisu naši mladi kadrovi izdatak. U poslednje dve godine sa mog fakulteta otišlo je 20 doktora nauka. Koliko to košta ovu državu? Ne dajte da izgubimo najtalentovanije. Mi se borimo ne samo za 15.000. Nemojte nam dati 15.000. Razmišljajte strateški da ne urušimo državni univerzitet. Ne smemo uništiti visoko obrazovanje. Bez visokog obrazovanja ova zemlja nema budućnost. Hvala vam. Zašto smo danas ovdje? Zašto smo zaustavili rad danas? Zašto ćemo u narednih mjesec dana skratiti časove na 30 minuta u školama širom Srbije? Zato što nam je ugrožena bezbednost na našim radnim mjestima. Zato što smo malo plaćeni za ono što radimo. Mi smo ispod republičkog prosjeka, a 80% zaposlenih u obrazovanju su visoko obrazovani. Zato što ovom društvu ne treba znanje, a diplome mogu da se kupe sa malo para. Zato što i učenici vide kako se država odnosi prema nama, pa nas i oni manje poštuju. O tome zašto moramo uvek iznova i iznova i sebi i drugima da dokazujemo da imamo dostojanstvo, govori Miloš Mrdak, profesor srpskog jezika iz Ivanjice, član Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Zdravitas vam, narode prepokorni. Ovo je u stvari pozdrav za one koji nisu danas sa nama ovde, posebno za one koji danas drže časove. Valjda će i oni ozdravitasiti. Vama, hrabri i odvažni, koji ste uprkos svim nevoljama i nedaćama koje su vas
pratile od polaska jutros iz svojih mjesta i gradova. Jedan srdačan pozdrav. Inače, da su me upisali na vreme u knjigu rođenih, danas i sada bi ovde pred vama stajao penzioner, jer sam juče napunio 65 godina. Ovako ću još jedno dva meseca izgleda da bijem bitku sa vama. Nažalost. Znači, zakoračio sam na poslednju stanicu života gde sam ga zajedno sa časovima, nažalost, i započeo. Ako će mi išta nedostajati onog dana kad odem, onda će to biti ovi susreti. Navikao sam na njih, da mi njih nije bilo, ja nikad dalje ne bih mrdnuo iz Ivanjice. Znači, ovi naši susreti imaju i turističku vrednost. A sada, vama i za mene i onima tamo do kojih ćemo kasnije poći. Uporedo sa časovima učionici, đacima, držao sam časove i vama, lažovima, prevarantima i upropastiteljima prosvete. Ja više ne žurim nikud. Nikad vas nisam štedeo, neću vaistinu ni danas. A zaslužili ste, debelo ste zaslužili, debelo. Opet, i ovaj čas je previše ograničen da vam kažem sve ono što mi danas leži na duši posle ovoliko godina. Mi odavno živimo naše dane, dane propadanja. Naši dani su naša svakidašnja jadikovka, naš lament nad nama samima, od nas, a zbog vas. Uživate li u tome da nas čitavog života potucate po trgovima i ulicama? Je li to način da vam kažemo kako nam je, šta nam je, šta nam treba, dokle smo stigli i kuda idemo? Setite li se da smo vas mi stvorili, pa i takve kakvi jeste, postavili vas tu gde jeste, obogatili ste se na našoj grbači, a vi nam se danas podsmevate, inatite, pretite i ucenjujete. Vi ste jedna od naših najvećih grešaka. Lep ste raspored napravili, zadatke podelili. Jedni obećavaju, drugi se izvinjavaju. Jedni lažu, drugi se pravdaju. Čak je i premijerka, tada je to bila, kad nam je poslednji put nešto obećala, i nju je bilo sramota, iako to ne liči na nju, da se izvini za toliku laž, pa je to morao da učini predsednik lično. I u svoje i u njeno ime. A njemu to nije teško. Neprestano vežba i to je sve. Dalje ne ide i time se ponosi, kako i ne bi. Čuli smo deo obraćanja prosvetnih radnika koji protestuju ispred Skupštine Srbije. Očekuje se da će nakon govora se uputiti ka zgradi vlade Srbije, a mi se vraćamo do našeg reportera u Nišu koji prati okupljanje prosvetnih radnika u tom gradu. Koliko vidim, Milane, prosvetni radnici u Nišu krenuli su u protestnu šetnju. Šta je cilj te protestne šetnje u Nišu? Krenuli su u protestnu šetnju, Ana. U ovim trenucima prolaze pored mene, skreću sa glavnog niškog šetališta iz Brenovićeve ulice prema zgradi Skupštine grada, a potom će skrenuti levo gde je policijska uprava. Rekli su mi da planiraju da tu zastanu ispred policijske uprave kako bi uputili poruku njima da nije
zapravo po zakonu i nije dobro i da ih nije sprečilo to što su, kako tvrde, policajci i pripadnici BIA upozoravali prevoznike da ih nikako ne voze za Beograd jer će trpeti posledice za Beograd na protest jutros, na koji su ipak otišla dva autobusa, ali su imali jako velike probleme, kako kažu iz Unije sindikata prosvetnih radnika, da zapravo nađu prevoznike, na kraju su ih i našli, ali u drugom gradu. Zbog toga je i manje ljudi, kako kažu, otišlo na beogradski protest, ali su, kažu, spontano rešili da se okupe u Nišu, da prošetaju i da zapravo iskažu svoj revolt, pre svega time što je policija, kako tvrde, i BIA pokušali da ih spreče da odu na protest i zatraže legitimno svoja prava. Iz policije su u međuvremenu negirali da su bilo šta radili po tom pitanju, da su vršili pritisak na bilo koje prevoznike, a iz BIA do ovog trenutka se na naš upit niko nije oglasio. Kolona je trenutno stigla negde već skoro do Skupštine grada Niša. Drugi deo, vidite kako to protiče, prolazi, šeta, i evo već još malo pa će izaći iz Obrenovićeve ulice. Nekoliko stotina prosvetnih radnika je ovde, kažu da su tu i njihove porodice, ljudi koji su zaposleni u prosveti, i sada ćemo evo probati da i porazgovaramo sa nekim od njih. Dobar dan, recite mi šta znači ovo za vas danas? Niste u Beogradu nego u Nišu. Pa, protest je zbog boljeg sistema obrazovanja koji se... Zašto niste u Beograd? Ograničenje broj. Koji mogu da idu u Beograd? Ograničenje broj bi. Zbog ovih pritisaka ili je inače bio takav dogovor? Pa i ograničenje broj. Koji mogu da odu po školama. Šta je najveći problem u Nišu u prosveti? U Nišu u prosveti? Pa isto što i u ostalim školama. Ne postoji razlika. Škole su poslednja rupa na svirali i nemamo sredstva, škole su neopremljene, urušavaju se udžbenici, pravilnici, opterećenje, kao i u svudu u prosveti, tako i ovde. Unija sindikata prosvetnih radnika je govorila o tome da zapravo se ovde u Nišu načelnik Nišavskog okruga meša u zapošljavanju u školama. Imate mnogo kolega koji su na određeno. Kako vidite te stvari? Ste vi u stalnom radnom odnosu? Jesam. Ste na određeno, da li biste smeli da budete ovde? Ne mogu da tvrdim to. Ne mogu da pričam u tuđe ime, stvarno, zaista. Verovatno da. Hvala puno što ste govorili za N1. Evo tu su i ostali prosvetni radnici. U ovim trenucima se, dakle, ide prema zgradi policijske uprave. Tamo bi trebalo da se stigne za nekoliko minuta. Gde će, kako su mi rekli, gde će zatražiti zapravo od policije da se zapravo oglasi po pitanju toga što su vršili po njihovim tvrdnjama pritiske na zaposlene u prosveti, zapravo ne, ja se izvinjavam, ne zaposlene u prosveti, nego na prevoznike. U ovim trenucima moram da kažem da se oni kreću isključivo trotoarima. Ovo je neprijavljeni skup, zato sve vreme tvrde da je skup spontan, kao reakcija na pritiske na prevoznike od strane policije, za koje sam već rekao da je negirala, da je vršila pritiske na prevoznike. Evo vidite, otprilike tu je negde iza, ako ja dobro odavde vidim, i kraj kolone. Tvrde ovde iz sindikata da ih ima više stotina, 500 ili 600. Kolege su neke jutros ipak obezbedile prevoz, otišle u Beograd. Toliko za sada iz Niša. Da, ti si zapravo jutros pričao sa onima koji su uspeli da krenu za Beograd. Šta su ti oni tom priliku rekli? Oni su bili, Ana, prilično besni zbog toga što su ih prevoznici praktično izradili, kako kažu, zbog straha od toga da će imati probleme. Ponavljam, BIA, MUP kažu da su obilazili sve prevoznike u Nišu i zapravo ih upozoravali da ne treba. Evo, našem snimatelju, ovi koji protestuju i pomažu da sve protekne bezbedno, bili su prilično nezadovoljni, izrevoltirani, i kažu da je to samo dalo dodatni podstrek zaposlenima u prosveti u Nišu da
zapravo se ne boje da pokažu svoj revolt. Pred sam polazak rekli su da ih ništa neće sprečiti da stignu, verovali su da će imati ometanja usput, do kojih na kraju krajeva ipak nije došlo. Da čujemo šta su oni jutros govorili. Nema mesta. Misli da ćete neometano do Beograda? Ne verujem. Zašto? Vidjet ćemo usput šta će sve da bude. Mislim da ćemo biti zaustavljeni ili na Najsu ili na naplantoj rampi ispred Beograda. Situacija je neprijatna za sve. Teško se našao prevoz. Da li ste očekivali ovakve prepreke? Ne. Ne. Ako neko pruži ruku i želi da razgovara i da sarađuje, onda mora da bude otvoren i za taj razgovor, a ne da preti, ucenjuje, onemogućava prevoz i ostale stvari. Ne bih voljeli da imamo represiju u sopstvenoj državi, naročito ljudi koji se bore da ova država stane na svoje noge, je li tako? Vi radite u kojoj školi? U osnovnoj školi Vukarađić u Dobrovcu, ja sam u osnovnoj školi. Da se plašite? Ima nekog straha pored svih ovih pritisaka o kojima pričate? Čega mislite da treba da se plašim? Pa ne znam. Ne znate, jesi vi plašite nečega? Ne. I ja ne, imam samo jednog sudiju. Sećate se, učili su nas dok smo bili mali. Naša savest, mislila sam na savest. Na jedvite jade uspeli smo da dođemo do prevoznika. U Nišu ga niste našli? U Nišu nismo našli nijednog prevoznika koji je pristao da vozi prosvetne radnike. Kontaktirali smo prevoznike iz Pirota. Ljudi su se izvinili, kažu da su dobili poziv iz policije i da ne smiju da voze prosvetne radnike. Evo, juče su me zvali kolege iz Kruševca, nisu bili u mogućnosti. Našli su prevoznika, pa je prevoznik otkazao zbog pritisaka iz policije. Vama je i vaš prevoznik najpre otkazao, s kojim ste dogovorili? Sa prvi prevoznik sa kojima smo dogovorili prevoz otkazao je, nažalost imao je pritiske, jednostavno ja razumem i njih. Uspeli smo da nađemo čoveka koji će da nas voze, ni iz Niša. Kažem, i u drugim gradovima je bilo problema, bilo je problema u Kragujevcu, bilo je problema u Zrenjaninu. Ljudi su se nekako snašli, obezbedili su prevoz, tako je da ćemo... Koliko će manje prosvetara stići do Beograda zbog svega toga danas? Pazite, verovatno će biti manje prosvetara zbog svih ovih pritisaka. Uskoro stiže kolona do policijske uprave u Nišu, zaustavit će se tu, pokazati revolt zbog navodnog obilaska pripadnika MUP-a i BIA koji su vršili pritisak prema tvrdnjama Unije sindikata prosvetnih radnika na prevoznike da iz Niša ne prevoze prosvetare, pa su im svi otkazivali, pa su na kraju jedva pronašli, ali iz drugog grada, nekoliko autobusa koja su ih jutros rano povezla za Beograd. Dakle, ovde je raskrsnica iz koje se, da, zapravo iz ulice Nikole Pašića ulazi u ulicu gde je policijska uprava u Nišu. Gužva je i ima dosta ljudi, kažu nekoliko stotina. Koliko vi procenjujete da ovde ima ljudi? Ja mislim da ima 600 naših koleginica i kolega. Vidite sami da je cela ulica tamo do Kalče bila. Sve protiče okej. Pazite, ovi ljudi šetaju, sami su izabrali da... Jel će se zastajati ispred policijske uprave? Ne znam šta se dešava, pretpostavljam da im iskažemo zahvalnost našim roditeljima koji imaju decu u našim školama. Videćemo, zaista ne znam, u ovom trenutku vidjet ćete za par minuta kao i vaši gledalci. Hvala puno, bio je to naš sagovornik s početka emisije, nastavnik iz gimnazije 9. maj, inače potpredsednik Unije sindikata prosvetnih radnika u Nišu. Pratimo dalje šta će se dešavati. Za sada sve protiče u dobrom redu, ovo je neprijavljeni spontani skup, tvrde prosvetari. Hvala Milene. Milan Stojanović prati protest prosvetara i mi ćemo to činiti u nastavku emisije. Ali pre svega toga vest koja je upravo stigla. U Novom Sadu se nešto pre 12 sati urušio deo glavne železničke stanice. Strahuje se da ima povređenih. Mi ćemo uskoro biti uživo u Novom Sadu. Gledajte N1 Studio Live. Uskoro očekujemo više informacija iz Novog Sada, gde je prema do sada dostupnim informacijama se urušila nadstrešnica iznad ulaza u glavnu železničku stanicu. Na licu mesta su vatrogasci i vozila hitne pomoći. Strahuje se da
može biti povređenih u ovoj nesreći. Naša ekipa je na licu mesta, ali u ovom trenutku policija sprečava našu reporterku da dođe do mesta nesreće. Za to vreme grupa aktivista koja je sinoć protestovala zbog najavljenog rušenja Starog Savskog mosta prenoćila je nedaleko od tamošnjeg parka kako bi sprečili eventualni početak rušenja, a za večeras najavljuju nove akcije upozorenja. Sve prati reporter N1 Nenad Nešić. Nenade, šta kažu okupljeni i kakav je njihov plan? Pa ono što se tiče plana, dakle, on je vrlo jednostavan i prosto nalazi se, dakle, iza mojih leđa. Evo ovdje možeš vidjeti, dakle, dva šatora koja na neki način simbolično ukazuju da to dežurstvo aktivista traje još od prethodne noći i trajaće, kako kažu, sve dok se na ovom mestu ne pojave oni koji nameravaju da zatvore most za saobraćaj i na neki način tako zvanično i počne uklanjanje Starog Savskog mosta. Dakle, to je ideja aktivista. Kažu, veliki broj Beograđana se odazvao na poziv da dežura i čeka taj moment. Mi dobro znamo, dakle, kako smo uspeli da čujemo da bi do zatvaranja saobraćaja, odnosno zatvaranja mosta za saobraćaj, trebalo da dođe sutra, 2. novembra, dakle, u subotu. Ne postoji neka tačna satnica, ali kao što sam rekao, to bi zapravo trebalo da znači i početak uklanjanja Starog Savskog mosta. To je ono što aktivisti ne žele da dozvole i o tome razgovaramo i sa Dejanom Atanackovićem ispred inicijative Most ostaje. Hvala vam što govorite za televiziju N1. Evo, ja sam napravio, dakle, neku vrstu uvoda iz ovog razgovora koji sam obavio sa vama. Dakle, dežurstvo traje od prethodne večeri, trajaće, kako ste rekli, dok bude bilo potrebe. Kakav je vaš osjećaj u ovom trenutku? Dakle, jesu li Beograđani spremni na jednu ovakvu vrstu blokade ako se zaista obistine najave da bi sutra ujutro trebalo doći do blokade saobraćaja na ovom mestu, odnosno zatvaranja mosta, a samim tim i početka njegovog uklanjanja? Prema onome što sam ja video juče i prema reakcijama ljudi koji su se međuvremenu dogodili na društvenim mrežama, prema obraćanju nekih narodnih poslanika u međuvremenu medijima i pre svega prema tome koliko ljudi dolazi da s nama razgovara, koliko nam maše iz tramvaja, iz automobila, pozdravlja, koliko njih dolazi da nam se žale na ono što se sprema ukoliko mi dozvolimo da se taj zločin nad gradom dogodi. Moj utisak je zaista vrlo povoljan i ja mislim da mi imamo, da sve više raste jedna kritična masa s kojom ćemo mi moći da odbranimo ovaj most. Ima li nekog feedbacka, ako tako mogu da kažem, povratne informacije što se grada tiče? Evo, i gospodin Mikitić je pozivao i gradonačelnika Šapića i ministra Vesića da se otvori neka rasprava na ovom mestu. Možda i kasno za takvu vrstu rasprave, ali prosto, da li očekujete neku reakciju grada? Ne, naravno, mi insistiramo na institucionalnim rješenjima. Mi smo na tome insistirali pre 2 godine. Mi smo pozivali i Vesića i Šapića i njihove stručnjake da se uključu u našu javnu raspravu. Mi smo tada radili posao države. Međutim, niko se od njih nije pojavio niti je želeo da učestvuje u bilo kakvom razgovoru. Mi smo i danas uputili poziv Šapiću da dođe da s nama razgovara. Ali mi imamo nesporne dokaze. Nesporne dokaze da ova vlast apsolutno ne zna šta radi, odnosno da zna jedinu stvar. Jedinu stvar koju znaju da rade, to je da ruše most. Apsolutno ne postoji nikakva druga namera koja je nama predočena, a da dodam pritom da i iz onoga što od strane nekih vrlo relevantnih stručnjaka koji će se pritom obratiti večeras i koji će izneti još neke nove dokaze o tome koliko ova vlast nema pojma šta radi, čak je i taj proces rušenja nešto vrlo sporno. Nešto što je pre svega u potpunoj suprotnosti sa zakonima ne samo ove države uopšte, već i sa nekim nedavnim uredbama koje je vlada Srbije donela. Jer vam je neko prilazio od nadležnih? Da li vas je neko upozorio možda da se nalazite na privatnoj parceli, da tu ne možete da budete? Ne, mi smo protest uredno prijavili, tako da za sada nismo imali nikakvih takvih situacija, ne isključujemo da će do toga doći. U krajnjoj liniji mi danas zaoštravamo situaciju, odnosno održavamo ono obećanje koje sam ja dao juče, a to je da ćemo ići da blokiramo Beograd na vodi. Zašto? Zato što se ovaj most planira se njegovo rušenje sa jednim jedinim razlogom, a to je širenje tog monstruoznog kriminalnog projekta koji oni zovu Beograd na vodi. Zato ćemo... Ta blokada, da, to sam samo hteo da vas pitam, dakle, kako će ona konkretno izgledati? Ona će početi odavde, imat ćemo neka obraćanja, zatim ćemo da zajedno sa građanima odšetamo na nekoliko stotina metara odavde. Ovo je zaista samo jedna pokazna vežba.
da pokažemo na koji način mi možemo da napravimo jedan veliki problem. I nećemo prezati od toga da te probleme nastavimo da pravimo u daleko, daleko većoj meri. Jer verujete u ovom trenutku da se oni koji treba da zatvore za saobraćaj sutra most neće pojaviti? Znate šta, to su stvari koje jednostavno mi ne možemo da znamo, jednostavno smo spremni na sve. Ono što mi znamo jeste da se samo izmeštanje tramvajskih linija koje izgleda prilično izvesno, već sada nam dolaze ljudi koji nam kažu ja ne znam kako ću do doma zdravlja da stignem. Ja ću sada putovati 45 minuta duže nego što bi trebalo da putujem da su stvari ostale normalne. Tako da, eto, ovo je zaista jedna borba za Beograd. Ovo zaista treba shvatiti ne kao jednu partikularnu borbu za nekakav građevinski objekat, pa ni za neki simbol, iako bi to već samo po sebi trebalo da bude dovoljna motivacija. Ali ovo je zaista borba za Beograd, za oslobođenje Beograda od jednog kancera koji se širi. A evo, ovaj most se nalazi upravo na granici tog širenja. S jedne strane je most, s druge strane je Sajam. Mi sad branimo most, a verujem da odbranom ovog mosta branimo i Sajam. Ako bih vas neko pitao, dakle, prosto, da li je značajnije da ovaj most ostane ovde zbog saobraćaja ili zbog njegove istorijske, sentimentalne vrednosti, pravite li razliku između toga? Znate šta, ovaj most, na njemu se suočava toliko mnogo razloga i toliko očiglednih razloga zbog kojih on mora da ostane tu gde je, da nema potrebe praviti sad tu klasifikaciju i top listu. Prosto, ono što će građani pre svega osetiti, ono što će najviše osetiti, je verovatno ipak nešto više od nostalgije. Osetit će da ne mogu da se kreću kroz sopstveni grad. I to je, po mojom mišljenju, ono što će najviše i što najviše motiviše ljude u ovom trenutku. Hvala najviše, gospodine Atanackoviću, na odvojenom vremenu. Evo, Ana, dakle, razgovarali smo sa Dejanom Atanackovićem, još jedan od aktivista, dakle, ispred inicijative Most ostaje. Još jednom ću ponoviti, dakle, poziv Beograđanima da se u 18 sati ovde okupe. Čuli smo, dakle, to je ta blokada upozorenja koja na neki način predstavlja mali prekid u dežurstvu koje će se nastaviti i ove večeri, a kao što sam rekao, eto, prema zvaničnim najavama do zatvaranja saobraćaja na Starom Savskom mostu treba da dođe sutra, dakle, u subotu 2. novembra. Sa Starog Savskog mosta javio se Nenad Nešić. A gostujem na Studio Live arhitekta Slobodan Maldini. Dobar dan, hvala vam puno što ste ovde. Bilo je planirano da razgovaramo pre svega o Starom Savskom mostu, ali moramo da se osvrnemo na ovo što se dogodilo u Novom Sadu pre nekih 45 minuta. Dakle, po izveštajima sa terena za sada urušio se taj spoljašnji deo, nekakva nadstrešnica na ulazu u glavnu železničku stanicu koja je svečano otvorena letos. Da, to još jednom govori o našoj nebrizi, odnosno nemaru prilikom gradnje. Čak i novogradnje se nam se ruše. Šta to znači? Znači prvo da je loš projekat, da je možda dobar projekat, ali je loše izveden, da je možda dobro izvedeno, a da je loš nadzor bio na svim tim, možda da je bio dobar nadzor, a da li je na kraju zaključak tog nadzora bio pogrešan. Svakako neko je u tom lancu veoma pogrešio i vidjet ćemo, istraga će sigurno da pokaže o čemu se radi. Da li je loš projekat, da li je loš izvođač ili je nešto treće. Može da bude i neka viša sila. Jel očekujete da ćemo stvarno dobiti odgovor na to pitanje? S obzirom da imamo eksploziju novogradnje u čitavoj zemlji, posebno u većim gradovima, a s druge strane dešava se ovako nešto na nečemu što je država gradila, dakle očekuju se najviši standardi upravo da tu budu ispoštovani. Da li građani treba da budu zabrinuti za ono što se gradi svuda? Svakako građani treba da budu zabrinuti, pre svega ovo je jedan neverovatan propust. Neverovatno je tako nešto da se desi u 21. veku kada imamo mehanizaciju, kada imamo sve elemente, imamo standardizaciju materijala, gradnje, svega toga. To je prosto neverovatno. Znamo da je Dešavaju se slučajevi rušenja mostova, ali to se zna zbog čega se to desilo, da li je zbog korozije, da li je zbog više sile, zemljotres i tako dalje. U ovom slučaju ne znamo još uvek, ne možemo, vrlo je rano sad da dajemo nekakve preliminarne zaključke, ali moguće je da je ljudski faktor, ako je ljudski faktor, onda smo stvarno na ivici nepoverenja u institucije ovde u Srbiji. Da, sad možemo spekulišemo. Navodi se da je unutrašnji deo zgrade železničke stanice sada prolazi nekakvu opet rekonstrukciju. Da li to može da utiče na ovo što se desilo na spoljašnjem delu prosto?
Naravno, ali je jako teško reći bilo šta dok se ne izađe, dok se na teren, dok se ne vidi o čemu se konkretno radi. A hoćemo saznati o čemu se konkretno radi? To pa ja vjerujem da hoćemo. Pre svega, da li će to ustanoviti državni organi, sigurno hoće. S druge strane, verovatno ćemo imati nezavisne komisije. Imaćemo i stručne komisije koje će se sigurno time baviti. I samo ja se nadam da će rezultat svega toga biti da mi promenimo naš odnos prema izgradnji onako kako jeste danas, a to je brza, prebrza, uštede u materijalima, uštede u radnoj snazi, nepoštovanje propisa. Sve to dovodi do ovakvih situacija što je veoma, veoma loše, pogotovo za našu građevinsku industriju i naravno za naše građane. Veoma opasno. Tema o kojoj smo htjeli da razgovaramo vezana je za tu eksploziju gradnje, a zapravo se radi o jednom rušenju, dakle uklanjanju starog Savskog mosta. Vi ste nedavno rekli da je stari Savski most, tako su vas mediji preneli, za starog vožnje. Da li to znači da se slažete sa uklanjanjem tog mosta? Evo čemu se radi. Beogradu je potrebno dobro saobraćajno rešenje. Potrebno je dobro urbanističko rešenje. Ideja da se Novi Beograd, odnosno zapadni deo Srbije, poveže sa Banatom, odnosno sa Pančevačkim mostom putem tunela i putem proširene komunikacije, saobraćajne komunikacije je dobra. Zašto? Zato što će rasteretiti Brankov most, rasteretit će Gazelu, više nećemo imati zakrčenje u Kneza Miloša, u Takovskoj ulici, nećemo imati zakrčenje u Stefana ulici od bivšoj 29. novembra, već ćemo rešiti tim tunelom osnovne probleme Beograda. Ono što je sada vrlo bitno i aktuelno je kako se to rešava. Mislim da vlast, odnosno oni koji su to isprojektovali, napominjem, to je dobra ideja, ali oni su tu na neki način pomešali korake. Dobijemo rušenje mosta koje je u funkciji, što apsolutno nije potrebno, nije neophodno. Da bi se gradio novi most, nije neophodno srušiti postojeći most. Novi most može da se gradi i pored ovoga mosta. Ali još jedna stvar, zašto se ruši most, a da nije tunel urađen? Novi most bez tunela nema funkciju nikakvu. Bukvalno nikakvu. Da, čuli smo sad od aktivista, oni sumnjaju da iza svega toga stoji zapravo interes privatnika, odnosno širenje Beograda na vodi. S obzirom koliko smo bili svedoci da se nekakvi planovi Beograda upodobljavaju upravo interesima Beograda na vodi, da li je moguće da stari most nestaje zbog komfora stanovnika Beograda na vodi i buke koja dolazi s njega? Da, postoji i ta varijanta događaja, a to je kada tramvaji prolaze tim mostom, stvaraju nesnosnu buku. I to jeste činjenica, međutim, i činjenica je da se Beograd na vodi opasno približio tom Savskom mostu i da to nije nešto normalno da se sad grade neposredno uz taj most. I došli smo u situaciju da ukoliko želimo da gradimo novi most, neophodno je da sačuvamo stari, da novi gradimo pored starog. Do trenutka kada završimo sve, kad završimo tunel, kad završimo novi most, onda možemo da razmislimo o nekoj dislokaciji ili rušenju ili preuređenju tog mosta. Ali plašim se da aljkavim urbanističkim rešenjima mi nemamo prostora ni za novi, ni za stari most. Zbog Beograda na vodi. Zbog Beograda na vodi. Bukvalno o čemu se tu radi. Gabarit novog mosta doći će na nekih desetak metara od prozora ekskluzivnih stanova višespratnica Beograda na vodi, što je još gora varijanta od starih tramvaja po starom mostu. Buka koja se sada stvara u smislu političkom da zaštitimo stari most, nije toliko važna koliko je važno šta ćemo mi sutra dobiti sa tim mostom. Da li ćemo mi relocirati stari most, da li ćemo ga ukloniti, da li ćemo ga staviti na park na suvo, da li ćemo... To su irelevantne stvari. Stvar je da Beograd reši saobraćaj svoj, da dobije dobro urbanističko saobraćajno rešenje, a sa druge strane, ako sad apstrahujemo taj politički element i ako apstrahujemo i taj istorijski, kulturno-istorijski element, dolazimo do same konstrukcije mosta. Ovaj most je u upotrebi, on je u funkciji, ali ta funkcija je ograničena.
mi nemamo redundantnost tog mosta, što znači onog trenutka ako pojačamo saobraćaj, onog trenutka ako pustimo 100.000 vozila dnevno kao što prolaze Gazelom ili Brankovim mostom, taj most to ne može da izdrži, dolazi do kolapsa. Drugo, taj most je već prošao 80 godina, nije održavan kako treba. Jel treba tražiti odgovornost za one koji nisu održavali most zato što je most u ovom stanju? Radi se o čeličnom mostu. Čelični most mora redovno da se održava, da se radi antikorozivna zaštita. Onog trenutka kada je napadnut korozijom, a ovaj most jeste napadnut korozijom, stvaraju se pukotine, mogu čak i vici da ispadnu. Znači, most gubi na svoje elastičnosti i u jednom trenutku može da dođe do kolapsa. Preko 80 godina svi mostovi u svetu tog tipa koji nisu održavani na adekvatan način, se proglašavaju opasnim. I mi znamo da je taj most zapušten već godinama. Dakle, on je posljednji put rekonstruisan, čini mi se, za vreme... On je rekonstruisan i nedavno, ali ta rekonstrukcija nije urađena kako treba. Ona nije definitivno urađena. Ono što je problem sa tim mostom je pre svega njegovo konstruktivno stanje, koje ne može da primi saobraćaj koji će doći, kapacitet svega toga, i druga, to je zapuštenost njegova. Primjera radi, ja kad idem kolima, ja se vrlo retko usuđujem da idem preko tog mosta. Zašto? Pa zato što ću da upropastim svoj automobil. Znači, taj most je odslužio svoje, obzirom da je zapušten, obzirom da je njegova primjena bila neadekvatna i mi sad ne znamo šta ćemo s njim da uradimo. Međutim, najveća greška je rušiti ono što imamo. Zašto da rušimo ono što imamo ako nismo sagradili već nešto? Mi rušenjem ćemo napraviti problem u beogradskom saobraćaju, izmestit ćemo tramvaj, izmestit ćemo i ono što funkcioniše u svemu tome, a da nismo rešili sve to. Sličnu situaciju smo imali sa mostom na Adi. 12 godina od otvaranja mosta na Adi mi još uvek nemamo Senjački tunel. Pitanje je da li ćemo ga ikada imati. I tu su stotine miliona, da ne kažem milijarda evra potrošena, ali mi nismo dobili konačno rešenje. Ukoliko se radi o takvom jednom rešenju da se ideja sa tunelom postavlja samo kao mamac za građane da bi oni prihvatili situaciju rušenja mosta, to nije dobro. Da, izgradnja novog mosta bez tunela zapravo bi značilo slivanje još veće količine saobraćaja u centar grada. Karađorđevo ulica dolazi do još većeg zagušenja. Pazite, mi sad imamo dve saobraćajne trake i dve tramvajske. Novi most treba da ima 4 saobraćajne trake. Znači, proširenje kapaciteta, svega toga. Ali mi nemamo prilaz, mi nemamo prihvat. Ali vi vidite taj tunel na vidiku. To je problem što svetlo na kraju tunela se ne vidi. A istorija nas uči da smo prošli na sličan način sa mostom na Adi. 12 godina niko više i ne pominje tunel. Niko više uopšte ne razgovara o tunelu mosta na Adi. Plašim se da ne dođemo u sličnu situaciju, da ćemo srušiti nešto, da ćemo se hvatati za glavu šta smo srušili, da smo napravili kolaps u gradu i da ćemo ući pred problem stvaranja novog mosta. Novi most ne treba da bude šminka, to ne treba da bude nešto što će 2027. godine da ulepša panoramu grada Beograda. Novi most treba da bude funkcionalno rešenje, nešto što će primi saobraćaj, nešto što će da olakša saobraćaj, nešto što će da olakša život Beograđanima. Ako ga stavimo u funkciju Beograda na vodi da reši problem buke, za to nam ne treba 94 miliona evra u startu, a na kraju će biti 250, možda i više sa tunelom, sigurno više sa tunelom. Tako da mislim da smo prebrzo i preolako shvatili ovaj problem i uleteli grlom u jagode u rešenje i rekli, haha, sad ćemo da srušimo, kad srušimo, onda smo rešili sve. Naravno, rušenje je 5% neke investicije i 5% nekog posla. Tek tada dolazimo pred probleme rešavanja mosta, rešavanja saobraćaja, jer ćemo morati saobraćaj i tramvajski i kolski da rešimo na neki drugi način, nekim zaobilaznicima i tako dalje. Smatram da je ovo pogrešno rešenje da rušimo ono što imamo, a da tek naknadno nešto dodajemo što je dobro rešenje. Hajde da uradimo prvo taj tunel, hajde da zadržimo taj most, hajde da sazidamo novi most uporedo sa ovim, sa strane negde, da se smisle, ovi što sa Beograda na vodi valjda znaju kako su urbanistički to projektovali, pa da kad sve to završimo,
onda razmislimo šta ćemo da radimo sa tim mostom. Zar postoji ta sentimentalna strana priče? Dakle, kada se pogleda, i vi ste pomenuli panoramu Beograda, panorama Beograda na Savi nekako je uvek uključivala taj lučni most sa tim zelenim lukovima. Dakle, postoji mnogo tih simbola Beograda koji nestaju, i hotel Jugoslavija, i najavljuje se, dakle, i nestajanje Savskog kompleksa. Nesporno je da Beograd treba da dobije i nove simbole, ali da li to mora po cenu uništavanja tih starih? Pa što se tiče sentimenta, mi imamo sentiment i sa mostom Kralja Aleksandra, koji je srušen i napravljen je Brankov most, koji nema ni nalik nije na onu raskoš koju je imao most Kralja Aleksandra. Ali je simbolično zadržao stubove. Zadržao je samo stubove i ništa više. Ništa od onih lančanica, onih fantastičnih lančanica koje možemo da vidimo recimo u Budimpešti, koje daju u stvari gradu jednu težinu istorije i tako dalje. Znači, mi smo se tu već olako odrekli svega toga. Sa hotelom Jugoslavija mi smo se odrekli nečega što nikada više nećemo imati. Zamislite, to je 47. godine projektovan hotel, to je futuristički hotel. Danas je on bolji od svega onoga što je traljavo projektovano u Beogradu na vodi. Nijedna zgrada Beograda na vodi ne može da se poredi sa projektom iz 47. godine. To je samo 2 godine po oslobođenju, posle Drugog svjetskog rata. Samo da govorimo o arhitekturi i mi sada to olako ispuštamo, rušimo. E pa to, zašto to radimo? Zaštitari dozvoljavaju, čak implementiraju u planove dozvolu da se sruši sve to. Pa zamislite, pa tu su bili kraljica Elizabeta, tu je bio Jimmy Carter, tu su bili američki predsjednici, tu su bili Neil Armstrong i tako dalje. To su mnogi odrasli, njegova visina da je vidik ka Dunavu. Najveći ustav na svetu, 30 metara dužine sa 40.000 elemenata. Zašto mi tako nešto dozvoljavamo da se uništi? Pa nije samo to, pa mi smo konstantno sistematski uništavali sve što smo imali. Slavija, Terazije, Knez Mihajlova, Rajčeva, sve je uništeno. To je sistem našeg pogrešnog razmišljanja, sistem našeg pogrešnog obrazovanja. Ja pitam taj arhitektonski fakultet šta uči tu decu kada ta deca posle dolaze na mesta direktora određenih institucija i potpisuju takva rešenja. Znači, sistemski nešto ne valja. Ne možemo mi sad da spasimo ulicom taj most kada je sistem takav koji je to urušio i uništio. Kada deca koja studiraju arhitekturu ili mostogradnju na građevinskom fakultetu će da kažu pa šta, ovaj most ne vredi ništa, on nema ni jedan element istorijsko-kulturnog nasleđa Beograda. Beograd će biti uništen. I to je činjenica. Ja kad kažem most će na kraju završiti u starom gvožđu, to je činjenica. To je oštro rečeno. Ali to je ono sa čim se mi danas suočavamo. I ako izađe i 200.000 ljudi na ulice, neće sprečiti rušenje toga mosta. Ne mogu sprečiti rušenje iz jednog prostog razloga, jer sistem je taj koji je to dozvolio, koji je to pokrio pravno svim planovima, svim dozvolama i to se događa. I mi tu ne možemo ništa, nažalost. Možemo samo da govorimo, možemo da pišemo, možemo da zabeležimo negde u istoriju, ali nećemo uticati. Mi smo izgubili najlepši deo Beograda izgradnjom Beograda na vodi. I sada, praktično, svest našeg Beograđanina treba da bude promenjena do te mere da će svaki Beograđanin da kaže da, ali ovo je najlepši deo grada. Pa nije. Ali mi smo možda na taj način zaglupljeni, zatupljeni. Možda nam je obrazovanje ponestalo da nam neko kaže, ne, to se ne radi, to nijedan grad u svetu ne radi. U Evropi, na zapadu Evropi vraćaju Utrecht, tamo gde je išao autoput, oni vraćaju kanal koji je bio u 18. i 17. veku. Nema autoputa. Da, mnogi takve slike stižu iz Evropi. Kao što kažete, obrazovanje nam izgleda nedostaje, zbog toga su prosvetni radnici takođe danas na ulici. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Slobodan Maldini, arhitekta, bio je naš gost. Gledajte N1 Studio Live, podsjećamo na vest koja je stigla pre oko pola sata.
U Novom Sadu nešto pre 12 časova urušio se deo glavne železničke stanice. Strahuje se da ima povređenih. A uživo iz Novog Sada uključujemo reporterku N1, Leu Apro. Lea, šta si zatekla na terenu? Mija, jako te slabo čujem, tako da pretpostavljam da pitaš kakva je situacija. Evo, ja ću se skloniti sada iz kadra da vidite i vi kako trenutno izgleda. Nešto pre 12 časova obrušio se deo zgrade železničke stanice u Novom Sadu. Meni ovo deluje da je cela terasa pala dole koja se nalazila između donjeg i gornjeg dela. Ovde su sada stigli bageri, teška mehanizacija, pokušavaju da rasklone taj šut, odnosno tu celu terasu koja je pala dole. Kako smo uspeli da saznamo od portparola hitne pomoći, povređenih ima, ali nije mogao ništa da mi precizira. Kaže, ljudi su na terenu i ne može da nam da još nikakvu konkretnu informaciju. Strahuje se da možda ima i poginulih, jer u suštini se ne zna ko se sve nalazio tu ispod te terase kada je ona pala. Ovde su jako velike policijske snage. Pre nekog vremena je došao i gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić na lice mesta. Inače, policija je proširila perimetar oko, to jest proširila lice mesta. Ja sam imala čak i jedan neprijatan događaj kada me je policajac gurao jer me nije pustio da dođem do snimatelja. Inače, ovde je, kad smo stigli pre nekih pola sata, bilo 7 vozila hitne pomoći. Takođe smo videli 3 kombija vatrogasnih, 3 vatrogasna vozila. One se i sada ovde nalaze i tu su sada i, kao što vidite, teška mehanizacija. Pokušavaju da odignu delove zgrade koja se obrušila. Nadam se da ćemo uskoro imati više informacija. Trenutno je ovo što sam uspela da saznam, nemam još nikakve zvanične podatke. Mija, pokušat ću da te čujem, ne čujem sada. Lea, kako mi nezvanično saznajemo, najmanje jedna osoba je stradala u urušavanju nadstrešnice, više osoba je povređena, još uvek se čekaju zvanične informacije. Ono što sada možemo da kažemo jeste da ova stanična zgrada je zapravo svečano otvorena prošlog leta. Šta možeš da nam kažeš o tome? 4 godine, ako se ne varam, trajala rekonstrukcija. Znači, prvi put je renovirana 2022. godine, međutim, ponovo, posle svega par meseci je krenulo ponovno renoviranje iste stanične zgrade. Ona je svečano otvorena 5. jula ove godine, znači renovirana, stanica je ponovo renovirana i to se baš, radovi su se dešavali i na ovoj terasi koja se obrušila, znači i prošli put kada je renovirana prvi put zgrada i sada drugi put kada je ponovo renovirana. 5. jula je puštena, tu je bio i ministar građevinarstva Goran Vesić, takođe i predsednica vlade Maja Gojković, i tada je zvanično rečeno da je zgrada železničke stanice konačno potpuno završena i renovirana, i tada su najavili i brzu prugu između Beograda i Subotice. Tako da, eto, pre par meseci renovirana stanica, sada imamo situaciju da se terasa na toj železničkoj stanici obrušila. Hvala ti puno, Lea. Vratit ćemo se do naše Lea Apro. Svakako puno pitanja u vezi sa ovom nesrećom. Vi gledate N1 Studio Live. Mi idemo na kratku pauzu. Gledate N1 Studio Live. Prosvetni radnici u protestu stigli su do vlade Srbije. Uključujemo se uživo da čujemo poruke koje upućuju vladi. Vlada je nakon sastanka sa reprezentativnim sindikatima
izdala saopštenje. Oni kažu ponudu. U stvari, bolje da su izdali saopštenje i da kažu odustali smo od protokola, prevarili smo po enti put prosvetne radnike. Pošto nama nisu verovali na tim razgovorima, pošto se to ne može nazvati pregovorima, da su radnici nezadovoljni, da žele ispunjenje nečega što smo potpisali, i dalje nisu jasni naši povodi zašto se okupljamo ovde i držimo ovakve skupove. Recite im da li pristajete sada i ovde na ovom mestu u ovakvom broju na ponudu koju oni takvom nazivaju. Recite nama, pošto neki sumnjaju one koje pregovaraju, jesmo li trebali da ukaljamo obraz na tim pregovorima i da kažemo nešto drugo, osim što smo rekli u ime svih vas, ne prihvatamo ponudu Vlade Republike Srbije, želimo sprovođenje protokola. Da vas čujem, recite im ovde. Nećemo procente, nećemo pomoć, nećemo sektorska povećanja. Ne želimo više da se nalazimo sa njima na ovim časovima. Želimo jednom za svagda sistemsko rešenje. Sistemsko rešenje je za početak da osnovna plata bude na nivou republičkog proseka, kako smo i potpisali prošle godine. A da onda razmatramo neke stvari vezano za platne razrede, za odnos zarada 1:2:3 koji je odavno ugašen u Republici Srbiji. Kada jedan od ovih zahteva usvojite i donesete sistemsko rešenje, nećete nas videti na ovom mestu. Videćete nas na mestu gde bi trebali da budemo, u učionicama sa svojim đacima i da radimo redovno nastavu. A tada će i naša deca početi da upisuju pedagoške fakultete za koje znamo kako u prethodnom periodu upisuju i znamo kako ćemo u narednom periodu ostati bez kolega i kako ćemo raditi u školama. Nekima nije bio jasan slogan, čini mi se, iz ove zgrade sa prošlog protesta. Prošli slogan je bio: opet ste nas prevarili. Prevarili su nas 2015. godine kada smo potpisali sporazum o izlasku iz štrajka. Prevarili su nas 2017. godine i isti akteri kada su nam dali dokument o platnim razredima. Prevarili su nas u oktobru prošle godine. Kome više da verujemo? Umesto sistemskog rešenja dobijamo pretnje. Smanjit ćemo vam zaradu. Vodit ćemo disciplinske postupke. Malo pre neko reče pretnje formalne, pretnje neformalne. Na samom sastanku nam je rečeno, ukoliko ne prihvatite ovo što vam nudimo, razmotrit ćemo kako ćemo povećanje dati u 2025. godini. Može biti 8% kao i svima, a može biti i nula. Nismo se pokolebali. Mislim na sve vas ovde, mislim na sve prosvetne radnike u Srbiji i nismo prihvatili ultimatum. Predstavnici prosvetnih sindikata obraćaju se ispred Vlade Srbije. To bi trebalo da bude kraj današnjeg protestnog okupljanja. Podsećamo, od ponedeljka kreće i štrajk u školama koje okupljaju ovi sindikati. Časovi će biti skraćeni na 30 minuta.
Već danima analiziramo izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije, koji konstatuje neznatni napredak i poboljšanje prosečne ocene na 3,11. Zbog čega tako slabo napredujemo i može li se to uopšte nazvati napretkom? O tom razgovara sa Vladimirom Međekom iz Evropskog pokreta. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste ovde. Šta je vaš najjači utisak dok čitate najnoviji izveštaj Evropske komisije? Pa jedna potpuno nepovezanost izjave Ursule von der Leyen o tom napretku, pogotovo u oblasti vladavine prava, sa onim što ovde piše. I to je bukvalno pokazatelj one stare rimske izreke verba volant scripta manent, znači možeš pričati šta hoćeš, ali to treba da staviš i na papir. Njena izjava i ovaj izveštaj se ne gađaju, mada i u ovom izveštaju i na više mesta data ocena koja realno nije čak ni ona zaslužena. Tako da čak i ove ocene koje su date za napredak u zadnjih godinu dana na nekim mestima apsolutno nisu realne. A zašto, kako onda da razumemo to hvaljenje onoga što Srbija radi kada Ursula von der Leyen dođe ovde u posetu? To moramo da analiziramo, tek, to mogu da vam govorim iskreno, tek kad vidim kako će se ponašati novi sastav nakon izbora Evropske komisije, znači kako će se ponašati nova visoka predstavnica Kaja Kallas i novi komesar, kako će se ponašati, jer tu dolazi sada do promene. Prvi put se nama neće baviti Evropska narodna partija, čiji je SNS pridruženi član i čiji je član Ursula von der Leyen, ona je kao njen kandidat došla na to mesto još ranije kao kadar u Angela Merkel, kao neko, kako kažem, majke celog sistema nad Zapadnom Balkanu. Ona je njen kadar koji dalje rukovodi Evropskom komisijom i ovo je odgovor, ću morati moći vam dan tek onda da vidim da li je to partijska stvar, pa partija podržava svog člana kao što su podržavali i Orbana sve dok nije napustio Evropsku narodnu partiju, kao što su podržavali i Grujevskog sve do posljednjeg trenutka i tako dalje. Ili je to opet geopolitička igra da se što više zemalja odvoji od Rusije, u kom slučaju to je tek pogrešno. Da li je to trenutak koji je Vučić dobro prepoznao za podršku zapravo sobstvenoj vlasti? Pa njemu ovo ceo haos i globalni, i lokalni, i regionalni, i kontinentalni ide na ruku od početka. Mislim, greška građana Srbije je što je izabrano najgore rukovodstvo u svojoj istoriji da predstavlja i vodi državu u trenutku kad su najveći izazovi u Evropi od kraja Drugog svjetskog rata. I to je odgovornost pre svega građana Srbije. Ali utisak koji građani Srbije imaju jeste da nas upravo ova vlast dobro provlači kroz čitavu tu situaciju. Ne, ova vlast dobro provlači sebe, a Srbiju ne provlači. Jer mi, kako sada stvari stoje, ovaj voz sada za proširenje je poslednji. I ova situacija danas mene mnogo podsjeća na situaciju 90. godine. Kada su u Sloveniji vikali Evropa zdaj, kada ostatak Jugoslavije im se smejao, mi smo tu prednjačili. Slovenija danas, tačno pre par godina, proglašena za najčistiju državu na svetu, zemlja u Evropskoj uniji, zemlja u NATO-u, zemlja koja je poštovana svuda u svetu i kojima su svuda otvorena vrata, zemlja koja nema probleme. I Srbija koja 34 godine kasnije vodi iste priče koje je vodila te 90. Mi danas gledamo u leđa i Hrvatskoj, i Sloveniji, i Rumuniji, koja je bila daleko iza nas. I a Crnoj Gori? Kako sad stvari stoje, gledat ćemo Crnoj Gori. Ako nastavimo ovim putem kako smo sad krenuli, Crna Gora sad priča, Evropa sad, mi se sad njima smejemo, setimo se samo podrugljivog tona kako je Crna Gora dobila IBAR i kako to je Implementing Benchmark Assessment Report. To je izveštaj da su ispunili prelazna merila u poglavlju 23 i 24. To je moment da smo se mi zaglavili još 2021. godine. Crna Gora to je ispunila i Crna Gora sad ima mapu puta za zatvaranje pregovora 26. godine. A Srbija nema ništa toga. Srbije je otvoreno rečeno, imate još da radite, da ispunite ta prelazna merila, a bez tih prelaznih merila nema zatvaranja ni jednog poglavlja. Znači, to je uslov. 23 i 24, to je vladavina prava, to je pravosuđe, borba protiv korupcije, ljudska prava, borba protiv organizovanog kriminala. To su sve one stvari koje su zapravo gde smo mi najslabiji. Jeste, složit ćemo se, najteže poglavlje. Tu su najteža poglavlja i upravo tu zato je Ursula von der Leyen, to sam bih želeo da analiziramo njenu izjavu ovde. Jer mi smo blokirani 2021. zbog vladavine prava, ne zbog Kosova. Znači šta god vlast žele da kaže, to je zbog Kosova, nije zbog Kosova. To je zbog vladavine prava i to se vrlo jasno i vidi. Oni sada, Evropska komisija, predlaže po treći put za redom da mi otvorimo
tri poglavlja iz tog klastera 3, to su informacijno društvo i mediji, oporezivanje i socijalna politika. Da bismo bilo šta otvorili, Evropska komisija mora da ima osnov da bi dala preporuku, a osnov je kao taj velelepni napredak u vladavini prava. Međutim, mali problem u svemu tome jeste da zaista postoji napredak u vladavini prava. Ursula von der Leyen bi, kao u slučaju Crne Gore, preporučila da smo mi ispunili te prelazna merila u poglavlju 23 i 24 i mi bismo sada pričali o ispunjavanju toga i onda bismo posle toga pričali o zatvaranju pregovora. O tome niko ne razgovara, o tome niko ne govori i te sve stvari se apsolutno ne pominju. Što znači, jedno je rečeno, a drugo je urađeno. Znači, sami njene reči i preporuke ne idu u saglasju, a ona to mora da kaže da bi uopšte bilo šta mogla da preporuči pozitivno, a te pozitive ovde nema. E sad, rekli ste da se čak pokazuje nekakav napredak koji ne može da se u realnosti vidi i meni je bila zanimljiva i izjava Jovane Sprema, koordinatorke Nacionalnog komiteta za poglavlje 23. Ona kaže da su u Evropskoj komisiji čak isključivo zbog nas izmislili ocenu veoma ograničen napredak kako ne bi morali da napišu da nema nikakvog napredka. Da. Dakle, zašto Brisel lošim đaku gleda kroz prste i poklanja ocenu? Ovo i dalje, kažem, izveštaj sadašnje komisije, sadašnje komesara i sadašnje predsednice Evropske komisije, znači oni nastavljaju istu politiku zadnjih 5 godina koja je bila po meni duboko pogrešna. Jer mi smo bez osnova otvorili i poglavlje 19 2019. godine i 21. je otvoren bez osnova klaster 4, gde su vam životna sredina, energetika, transport, iako su formalno oni bili spremni, za to uslova nije bilo. Mi smo evo od onda možemo da bacimo u đubre i pregovaračku poziciju za poglavlje 27 životna sredina i 15 za energetiku, jer smo jedan put došli na ideju ćemo pravimo nuklearne elektrane. Svega toga u našim strateškim dokumentima iz 21. nema mesta. Tako da, to je ta politika nastavka. Znači, oni dalje, ajte da damo podršku režimu, oni će možda da se promene. Neće. Jer da su hteli, oni bi se promenili. Vi čak imate ovde, ja bih zaista teo, pitali ste me šta mi ostavilo najveći utisak, poglavlje 5 javne nabavke. To je esencija korupcije. Znači, Crna Gora je ispunila prelazna mera u poglavlju 23 i 24, a počela da hapsi. To ćemo morati mi da radimo. Crna Gora je da bi, Hrvatska da bi ušla u EU uhapsila premijer. Slovenija uhapsila premijer. Crna Gora je sad uhapsila red visokih zvaničnika bivšeg režima i kao uslov za zatvaranje pregovora će morati da ih osudi i da im oduzme imovinu. Mi moramo, znači mi do tog stepena još nismo došli. A to su ljudi koji su krali sistem u poslednjih 10 godina. Dobro, u Crnoj Gori duže. Jeste, govorim za Srbiju. Znači, u Srbiji da bi došlo do bilo kakvih hapšenja, do nezavisnosti pravosuđa, mora da dođe do promene političkih vlasti. Točno. Ili da oni počnu hapse sami svoje, što se apsolutno ne može očekivati. Jer da se vratimo na javne nabavke, znači ovo mi je najluđa, moram priznati, najluđi deo celog izveštaja. Mi smo tu dobili ocenu 2, kao ograničeni napredak, kao nešto smo radili, navodno, zato što, ne navodno, nego napravljene su unapređenje zakona o javnim nabavkama i unapređene portal uprave za javne nabavke. Znači, u principu nešto smo malo radili i proradio nam website kako valje. Međutim, kad se pročita ceo izveštaj, kaže se, ukupna vrednost javnih nabavki u Srbiji je prošle godine povećena na 7,3 milijarde evra. To je 10% GDP-a. Od toga, 7,1 milijarda evra je potrošena kao izuzeće od zakona o javnim nabavkama. Znači, 97% svih javnih nabavki u Srbiji uopšte nije potrošeno kroz zakon o javnim nabavkama, a mi smo dobili ocenu 2 zato što je unapređen zakon o javnim nabavkama. Taj zakon o javnim nabavkama izgleda kao slika koju držiš na zidu, onda radiš sve izvan njega. Dodatno, 50% svih javnih nabavki, što je otprilike 5% GDP-a, znači 5% bruto društvenog proizvoda je potrošen sa jednim ponuđačem. Znači, jednog ponuđača imamo za 5% GDP-a. Znači, ovo je bukvalno, i onda kažeš ocena 2. Znači, ovo nije više luda matematika. Ovo je 1 i 1, nisu 3. 1 i 1 je jedan koji je riba. Znači, vi bukvalno imate babe i žabe da iz onoga što piše u tekstu i ocene, samo pazite, tekst piše stručnu službu. Upravo sam htela za ocenu, da pitam i za tu matematiku. Daje kabinet. Postoje sporenje oko toga zapravo koju ocenu je Evropska komisija dala ove godine Srbiji. Kako je vaše objašnjenje i tumačenje? Znači, nije to moje objašnjenje, to piše u godišnjem izveštaju. Znači, taj koji ima nerazumevanje godišnjeg izveštaja, znači ga nije pročitao. Na strani 3, 4, u fusnoti 2 ili 3 piše objašnjenje svih oceni kako se one kvantifikuju. Imate godišnje izveštaje u dve dimenzije. Prva je apsolutna spremna za članstvo. Znači, koliko si ti spreman za članstvo na skali od 1 do 5. U političkom, u ekonomskom,
i u kriterijumu i 33 poglavlja. U političkom tu smo dobili povećanje sa 2,2 na 2,4. Ocenu 2,2 na skali od 1 do 5 smo dobili još 2015. godine. Znači, 2015. do 2024. nama je trebalo da sa 2,2 dođemo na 2,4. Pritom, Crna Gora 2,8, Albanija 2,7. Znači, dobrano smo iza njih. Druga stvar, ekonomski kriterijum, tu smo najviše napredovali, krenuli smo sa 3,0, sad smo na 3,5, a ukupna ocena spremnosti u 33 poglavlja nam je ove godine 2,11, prošle godine je bila 2,05 i tu smo povećali za 0,06. Znači ne 0,07, nego 0,06. Problem, 2015. kad smo počeli pregovore, krenuli smo sa prosečnom ocenom od 2,88. Znači za 9 godina mi smo skočili 0,23, čak ni četvrt. E, to je problem. Znači mi imamo 10 godina gubljenja vremena, gde smo mi, kad smo počeli pregovore 2014. premijer bio Ivica Dačić, prvi potpredsednik bio Vučić, njih dvojica su se svečano zaklinuli u Briselu da ćemo biti spremni za 5 godina. E onda smo se vratili nazad, raspisali jedne izbore, raspisali druge izbore, pre toga je opet bila rekonstrukcija. Evo mi sad pričamo o rekonstrukciji, sad pričamo o svemu tome. Znači se vratim na ove javne nabavke, zašto je ovo sve toliko sumanuto? Glavni izvor izuzeća od primene zakona javnih nabavki nabavkama jesu bilateralni sporazumi o strateškoj saradnji sa Kinom, Rusijom i svim ostalim. Nama Evropska unija u merilima za zatvaranje u poglavlju javne nabavke traži da to treba da se izbaci, a mi u našoj reformskoj agendi, koju smo usvojili pre dve nedelje, koja treba da bude osnov za dobijanje sredstava Evropske unije i koju je Evropska komisija odobrila, to uopšte ne pominjemo. Znači, glavni zahtev Evropske unije koji su utvrdile države članice, naš dokument ne pominje i Evropska komisija nema nikakvi problem sa tim. A pritom ovakav izveštaj, znači ovo je izveštaj koji ne da ne može da da ocenu 1, znači ovo bi morao da bude nazadak, znači korak u nazad. Jer ako pogledate, ne recimo Transparency International, koja je najrespektabilnija međunarodna organizacija koja prati korupciju na svetu, Srbija je 2016. godine bila 71. država na svetu, sad je 104. Znači, mi smo pali 33 mesta na lestvici korupcije. Da uporedimo sa drugim državama kandidatima, Moldavija, te 2016. je bilo 128, Moldavija je sad 76. Znači, Srbija i Moldavija su zamenile mesta. I ja očekujem sa ovakvim rezultatima da ćemo mi na novoj lestvici transparencija biti ispod tog 104. mesta. Mi delimo 104. mesta sa Ukrajinom, koja je država u ratu. A mi smo sve ovo postigli sami u miru i sada neko očekuje da će otvaranjem klastera 3 to biti neki podsticaj za državu, odnosno vlast, da oni ovo promene. Zašto bi oni isekli granu na kojoj sede? Jer ovoga u EU ne može da postoji. Da, ali evo, vi tako čitate ovaj izveštaj, a premijer Miloš Vučević, kad mu je ambasador EU uručio izveštaj, je delovao zadovoljno, zadovoljen je napretkom, ako se ne vjerujemo, ekonomiji i zelenoj agendi, kaže još treba se raditi na pravosuđu. Otkud to zadovoljstvo u vladi onda? Zato što nemaju nazadovanje. I to je ono što Evropska komisija njima čini kao uslugu. Znači, samo naslovi. Jer ako vi pogledate rezultate ocene Evropske komisije, pre svega u političkim kriterijumima, nama je ravna linija. 9 godina. Ako pogledate Freedom House, koji meri demokratiju, stanje slobode, ako merite Transparency International, korupcija, ako merite slobodu govora, Reportere bez granica. Naš status kod njih izgleda kao temperatura u februaru. Znači, mi smo u blagom padu. Mi smo sa 54. mesta za slobodu i govora 2015. pali na 98. mesto ove godine. Nas Freedom House više ne tretira kao slobodnu demokratsku zemlju. Niko više Srbiju ne smatra kao slobodnu demokratsku zemlju. Na listima Freedom House-a mi smo po padu zadnjih 10 godina, znači to je relativan pad u odnosu na startnu poziciju pre 10 godina, ispred nas su Talibani u Afganistanu i za nas je Mjanmar. Osnovni ključni kriterijum za ulazak u članstvo Evropske unije jeste borba protiv korupcije, vladavina prava, demokratija, pluralizam, slobodni izbori. Znači, to su stvari gde Srbija osnov, znači Srbija ovakva kakva je, danas ne bi dobila status kandidata. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Vladimir Međak iz Evropskog pokreta bio naš gost.
Hitna pomoć u Novom Sadu ne može u ovom trenutku da govori o broju povređenih u rušavanju dela staklene konstrukcije na ulazu u zgradu železničke stanice u Novom Sadu, jer su intervenciju u toku prenosi Fonet. Prema nezvaničnim saznanjima Radio-televizije Srbije, najmanje jedna osoba je nastradala, a više povređenih. Na terenu su ekipe vatrogasaca, hitne pomoći policije, ali i građevinske mašine koje pokušavaju da podignu delove obrušene konstrukcije. Iz Novog Sada javlja se reporterka N1 Lea Apro. Lea, šta su informacije koje u ovom trenutku imaš? Evo Mija, nadstrešnica se srušila oko 11:30 danas. Trenutno i dalje traje otkopavanje te nadstrešnice. Tu je teška mehanizacija, stalno dolaze i nova teretna vozila. Lice mesta se sve više i više proširuje. Inače i saobraćaj se preusmerava. Imamo informacije da ni voz ne saobraća po redovnom redu vožnje. Takođe se i autobusi, pošto se ovde isto nalazi i autobuska stanica, kako gradska, tako i autobusi koji se ovde okreću i tu su im početne stanice, oni se takođe preusmeravaju u drugim smerovima, jer ovde je ova raskrsnica maltene dopola zatvorena. Znači, desno, levo se može proći na ovoj raskrsnici, ali uglavnom se saobraćaj sve vreme preusmerava. Nemamo još nikakve zvanične informacije. Ono što su nam potvrdili iz hitne pomoći u Novom Sadu je da povređenih ima, ali da su i dalje ljudi na terenu i da rade. Takođe, saznajemo i to da se ispred kliničkog centra Vojvodine ima i žandarmerije i jako puno ljudi koji dočekuju vozila hitne pomoći, ali još nikakvih zvaničnih informacija trenutno nemamo. Gradonačelnik Novog Sada se pre nekih pola sata takođe pojavio ovde na železničkoj stanici, ali još uvek nismo dobili nikakve izjave ni od zvaničnika grada Novog Sada. Mi svakako ostajemo ovde i pratimo situaciju. Lea, govoriš o brojnim ekipama koje su na terenu. Šta ti za ovih sat vremena, koliko si ispred mesta nesreće, si mogla da vidiš oko toga šta se radi tu upravo ispred zgrade železničke stanice? Dakle, ono što sam videla, ako sam te dobro razumela, pošto te jako loše čujem, tu su, ja ću se sada skloniti iz kadra da vidite kakva je trenutno situacija. Znači, kad smo mi stigli pre nekih sat vremena ovde na lice mesta, ovde je bilo jako puno vozila hitne pomoći. Ja sam bila tada u jednom trenutku izbrojala 7. Sad ih trenutno vidim 3 ili 4 tamo u uglu, ali su među vremenu stigle sve, cela ova teška mehanizacija koju vidite tu ispred zgrade. Inače, tu se nalazi ta nadstrešnica koja se srušila. Ona se sastoji od metalne konstrukcije stakla. Pre 2 dana kad sam išla za Beograd, sam primetila da se tu iznutra, znači u staničnoj zgradi, nešto ponovo renoviralo, iako je zgrada već u 2 navrata renovirana. Podsjetiću, prvi put 2022. pa je potom 2024. odnosno tokom 2023. i 2024. ponovo renovirana, da bi 5. jula svečano bila i otvorena. Sada vidim da stiže upravo kola Konkordije, to je pogrebno preduzeće. Oni sada staju na parking koji se nalazi ovde kod železničke stanice. Izgleda da je onda informacija da je jedna osoba stradala tačna. Ali još uvek nemamo nikakvu zvaničnu potvrdu. Pokušat ćemo da saznamo od zvaničnika neke nove informacije. U svakom slučaju, otkopavanje još uvek traje.
ta nadstrešnica se pala je na deo gde se gde ljudi inače često čekaju i autobuse za prigradska naselja, tako da tu obično bude dosta ljudi tokom dana. Verovatno ni oni ne znaju kakva je situacija dok ne sklone sav taj šut koji je od nadstrešnice koja je pala dole tamo na tom mestu. Mi svakako ostajemo da pratimo situaciju, pa ćemo vam javiti čim dobijemo neke nove informacije. Mija? Hvala ti, Lea. Bila je to Lea Apro, uživo iz Novog Sada, sa mesta nesreće, gde je, prema dosadašnjim informacijama, najmanje jedna osoba stradala u urušavanju nadstrešnice na železničkoj stanici. Više osoba je povređeno, do nesreće je došlo nešto pre 12 sati. Veliki broj kola hitne pomoći na terenu, to su bageri i teška mehanizacija, pokušavaju da raščiste odveljeni deo zgrade. Bilo je 7 vozila hitne pomoći kada je naša ekipa stigla, kao i 3 vatrogasna vozila. Inače, ova zgrada je prvi put renovirana 2021. Nakon par meseci je ponovo krenulo renoviranje iste stanične zgrade, a svečano je otvorena 5. jula ove godine. Na mesto nesreće došao je gradonačelnik Novog Sada, ministar građevinarstva Goran Vesić. Saopštio je da prekida radnu posetu u Crnoj Gori i da kreće ka Novom Sadu. Suđenje roditeljima dečaka koji je 3. maja prošle godine u školi Vladislav Ribnikar počinio masovno ubistvo odloženo je kako bi se optuženi pripremili za izjašnjavanje o krivici po nedavno proširenoj optužnici. Suđenje je pratila Ana Novaković. Više javno tužilaštvo u Beogradu podnelo je pre 7 dana Višem sudu u Beogradu proširenje optužnice protiv Vladimira i Miljane Kecmanović zbog sumnje da su izvršili krivično delo za puštanje i zlostavljanje maloletnog lica. S obzirom na to da je, kako nezvanično saznajemo, Miljani Kecmanović tek danas uručena optužnica, odbrana je tražila dodatno vreme da se sa tim upozna kako bi se izjasnila o krivici na proširenje optužnice. Ono što moram da kažem zaista jeste da je ovaj akt tužilaštva jedan potpuni pokazatelj nemoći tužilaštva u ovoj fazi postupka, budući da smo došli do malte ne samog kraja krivičnog postupka, čiji završetak svi željno iščekuju. Međutim, na samom kraju, očigledno uvidevši da se prvobitno optužni akt u potpunosti osipa, tužilaštvo podiže tenzije podnošenjem ovog proširenog optužnog akta, koji je činjenično potpuno identičan onom prvobitnom, samo je sada kvalifikovan znatno blažom pravnom kvalifikacijom. Takođe, u ovom trenutku dečak koji je izvršio stravičan masakr u školi Vladislav Ribnikar dobio je status oštećenog u ovom postupku, tako da to bitno menja poziciju u ovom predmetu. Na ovo je reagovao glavni javni tužilac Višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Nemoć je reč koja opisuje osjećanja porodica stradalih 3. maja 2023. u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, zbog čega smatram da je za svaku moralnu osudu igranje sa njihovim emocijama. Imajući u vidu težinu krivičnih dela za koje se terete roditelji deteta koje je počinilo nezapamćeni zločin, uz poštovanje njihovog neprikosnovenog prava na odbranu, očekujem da im sud izrekne maksimalne zakonom zaprećene kazne, kako je to predloženo u optužnom aktu. U ovom postupku, osim roditelja dečaka Vladimira i Miljane Kecmanović i instruktora u klubu Partizan Nemanje Marinkovića, bio je optužen i Ratko Ivanović, predsednik tog streljačkog kluba u koji je, prema navodima optužnice, Vladimir Kecmanović odvodio svog sina da vežba pucanje. Ivanović je bio optužen za davanje lažnog iskaza tokom istrage, ali je početkom jula ove godine priznao krivicu i osuđen je na 5 meseci kućnog zatvora. Za isto krivično delo optužen je instruktor Marinković. Tužilaštvo je u njegovom slučaju predložilo kaznu od 3 godine zatvora. Vladimira Kecmanovića, oca dečaka, tužilaštvo je do proširenja ove optužnice teretilo za teško delo protiv opšte sigurnosti i tražilo kaznu od 12 godina zatvora za njega.
Majka dečaka Miljana Kecmanović do proširenja optužnice bila je optužena za nedozvoljeno držanje oružja i municije i za nju tužilaštvo je tražilo 2,5 godine zatvora. Podsjetimo, dečak je krivično neodgovoran jer je imao manje od 14 godina kada je izvršio zločin, a na prethodna dva ročišta ispitivanje u svojstvu svedoka u specijalnom sudu. Suđenje u ovom postupku će se nastaviti 20. novembra kada će se roditelji dečaka KK izjasniti o krivici na proširenje optužnice. Ana Novaković, N1, Beograd. I dalje traje protest prosvetnih radnika u Beogradu, a danas su protestovali i poljoprivrednici. Udruženje poljoprivrednika STIK sa oko 150 traktora blokiralo je danas jedan od prilaza Požarevcu. Više o njihovim zahtevima i nezadovoljstvu izveštava Una Arsić. Poljoprivrednici udruženja STIG kao sredstvo borbe danas su odabrali blokadu. Oko 150 traktora krenulo je jutros iz sela Bratinac, dok je krajnje odredište pumpa na ulazu u Požarevac. A sve zbog neispunjenog sporazuma koji su sa Ministarstvom poljoprivrede potpisali još u julu ove godine. Umesto neispunjenog starog, ovih dana stigao je novi sporazum. Pojedini poljoprivrednici su učinili, izašli su državi u susret i potpisali su nešto, iskalkulisali su. Mi se sad ne bismo bavili time. Znači, mi ne izlazimo protiv tih poljoprivrednika i mi smo sami poljoprivrednici. Mi izlazimo protiv neispunjenog sporazuma i nesposobnosti države da sprovede bilo koji sporazum u delu. Desit će se sledeća situacija da ćemo sledeće godine opet možda mi izaći zato što ovaj drugi sporazum neće biti ispunjen i možda će biti ponuđeno još manje. Znači, mi u tim igrama nećemo da učestvujemo i ovo sad što radimo, znači to je ovo da to kažemo. Znači, ne možemo da pređemo preko toga što je neko potpisao sporazum, potpisao je ministar, da je Vlada Republike Srbije stala iza toga i sada, znači, ne važi ništa. Nov sporazum, nova 4-5 udruženja, znači, ja uopšte ne vidim dok možemo da se igramo tako. Imam rešenja, ministarka Jelena Taratković je obećala u punom domu omladine da možemo po rešenjima da primamo pare subvencije, ništa toga nema, sve smo slagali. Ovo što smo potpisali za ove 17.000, ja imam fiskalni račun i šta me briga drugi što nisu uzeli i što seju drugu reproduciju žitu, uzmu za 2 hektara, seju 50 hektara. Pa posle hoće za sve to na plate. Ne može, hoćemo pošteno, ono što se potpisalo, to se plati. Prošle nedelje na sastanku sa resornim ministrom bilo je 5 udruženja. Oni koji su danas ovde tada nisu prisustvovali i kažu da su izigrani i da će, ukoliko ne čuju odgovor države, nastaviti sa protestima. Una Arsić, N1, Požarevac. Prema za sada nepotvrđenim informacijama, najmanje jedna osoba je stradala u urušavanju nadstrešnice na železničkoj stanici. U Novom Sadu više osoba je povređeno, zvaničnih informacija za sada nema. Mi smo uživo upravo slikom na mestu nesreće do koje je došlo danas nešto pre 12 sati. Veliki broj kola hitne pomoći na terenu, tu su i bageri, teška mehanizacija, pokušavaju da račiste odveljeni deo zgrade, a na terenu su i vatrogasci. Na mesto nesreće je došao gradonačelnik Novog Sada koji se još uvek nije obratio javnosti, a ministar, resorni ministar Vlade Srbije, ministar građevinarstva Goran Vesić je saopštio da prekida radnu posetu u Crnoj Gori i da kreće ka Novom Sadu. Inače, ova zgrada glavne železničke stanice je prvi put renovirana 2021. Nakon par meseci ponovo je krenulo renoviranje iste stanične zgrade, a svečano je otvorena 5. jula ove godine. Sve nove informacije u našem pregledu vesti tačno u 2. Ostanite uz N1.